Vi gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala što ćete ovo nedeljno popodne i jubilarnu stotu emisiju RTS Ordinacija provesti sa nama. Nažalost, zdravstvena situacija zbog virusa korona je teška i ovaj jubilej nećemo provesti onako kako bismo želeli. Ali ćemo se i danas truditi da kod nas čujete dosta korisnih priča. Na početku će sa nama svoje iskustvo o borbi sa virusom COVID-19 podeliti duhoviti glumac i voditelj. Zatim će anesteziolog razrešiti zablude u respiratoru i na kraju učimo koje namirnice sadrže vitamin D, tako važan za naš imunitet. Ja sam Marija Popović i vodim vas u stotu RTS Ordinaciju za naciju. Više od 4 godine u ovom studiju po prvi put snimali smo RTS Ordinaciju. Prvi gost prve snimljene emisije bio je šarmantni i veoma duhoviti glumac i voditelj. Pre nego što smo počeli snimanje, rekao mi je da ništa ne brinem jer on donosi sreću zbog toga što su sve emisije gde je baš on bio prvi gost postale vrlo uspešne. Tada o tome nisam mnogo razmišljala, ali sada imam priliku da mu zahvalim na toj taliji. Nedavno je upravo gospodin o kome vam govorim vodio borbu sa koronom i danas je ponovo sa nama da nam sve o tome ispriča. Moj talični gost, glumac i voditelj Nenad Okanović. Oki! Hvala. Dobro nam došao! Bolje našao i čestitam ti na ovom jubileju 100 emisije. To je stvarno veliki uspeh i svaka čast. To sve po zasluzi ide. Hvala mnogo u ime cele ekipe. A stvarno si nam bio taličan. I moram da ti zahvalim na tome, jer si zaista rekao istinu tada kad si nam došao. Pričali smo o tome kako si imao mnogo preloma. Jel se do sada nije desio neki novi prelom? Pa nije se neki novi prelom. Hvala Bogu. Da tako i ostane. Tako će i biti. Sad sam lomila me ta korona malo, temperatura. Jel da? A kako si sada? Sada sam super, odlično. Jel ti nije ostavila neke posljedice? Ili nije ostavila nikakve posljedice, umor? Nikakve, ne. Stvarno, ja sam baš imao sreću da to preguram nekako lakše. Moja supruga je malo duže to leži i ona je 14. dan dobila upalu pluća. Morala da se hospitalizuje. Bila je 3 dana u zemunskoj bolnici. Ali je vrlo lak slučaj bio. Bila je samo 3 dana da se isprati i nije ništa dalje primili. Pozdravio bi sve lekare, medicinske sestre, osoblje iz zemunske bolnice. Pozdravio bi i Zvezdare gde sam ja ležao. Svi su divni i svaka im čast. Hvala im za sve lekare. Hvala im mnogo. Hvala svima koji se bore za pacijente i njihovo zdravlje. Oki, krenuli smo od kraja. Hajde na početak da se vratimo. Kada i kako si se zarazio? Pa pravo da ti kažem, ne znam. Teško je utvrditi, ali klinci moji su bili isto bolesni pre nas jedno-dve nedelje i oni nisu išli u školu, imali su temperaturu, nešto, ali decu i ne testiraju. Mislim, deca si ne... Nego su bili onako... Dobro su se osjećali, jel? Dobro su se osjećali, da, ništa, malo su temperaturicu imali i to, a sad je procedura, čim imaš temperaturu, ne možeš ni u školu. Mislim, ne samo čim malo neke imaš simptome, ne bi trebao da ideš u školu. Oni nisu išli u školu, možda smo se nekako i od njih zarazili, mislim, ne znam. A to se sve dešava u novembru, jel? Tako pa ne, kraj oktobra, početak novembra, ja mislim. Ali ja imam sad, pošto smo u ordinaciji da nastavimo sve moje muke, ja već duže vreme se mučim sa hiatus hernijom ili ti želudačnom kilom. I to imam ozbiljan negde problem da je meni skoro gotovo ceo želudac mi šeta i želudac odlazi ceo iznad dijafragme. A kako si ti, kako u stvari shvataš da imaš neki problem? Kakve te gobe si imao ranije? Za želudac. Da. Imaš problem da je, u stvari se prejedeš, najedeš se vrlo brzo. Dobro. Znači pojedeš 2 zaloga i kao da si se prejeo. Dobro. Ja sam to još godinu dana me mučio, imao sam i otišao sam na gastroskopiju i imao sam ovu helikobakteriju. I onda sam lečio helikobakteriju. I onda mi se kao nekako smirilo,
ali tad mi je rekao da imam malu želudačnu kilu. Ovaj doktor i izlečio sam helikobakteriju, međutim to je meni posle nekog vremena počelo ponovo da se ponavlja. Ja sam pomislio opet je helikobakterija i opet sam... Ali ti muka, je li ti teško u stomaku? Da, sve teže i teže. To je proces na koji, kako u startu ti je manje teško, pa onda kako prolazi vreme, sve je gore i gore. Da ti na kraju sad, ono mi se dešava da povraćam skoro svaki dan. I onda sam ja otišao da legao u prvu hirušku kliniku. Dobro. Pozdravio bi doktora Dejana Radenkovića, na kom sam odeljenju primljen bio. Doktor Dejan Radenković, to je osmo odeljenje prve hiruške klinike. Isto tamo su, pošto nije bilo mesta, da li šta je bilo, tamo na gastro gde sam trebao, da me operiše doktor Ognjan Skrobić, koga isto pozdravljam ovom putem. Ali... Sve doktore pozdravljamo, sve doktore, hvala. Pozdravljam. Ali, šta je bitno? Zato što sam, kad izašlo u novinama, da sam bio pozitivan i to, i onda je bilo da sam ležao zbog, kako se zove, operacije, onda vidim da je neko su ljudi svi pisali da tamo se i zarazio, nisam se tamo zarazio. Dobro. Sigurno se nisam tamo zarazio, zato što sam ja taj dan kad sam legao dobio temperaturu, nemoguće. Tako da se tako brzo prvo, pojavi. U drugom slučaju, stvarno su tamo ljudi se ono, apsolutno pridržavaju svih mera na vrhunskom i sve nivou, tako da ne bi ni jednog momenta hteo da neko pomisli da niti da ja treba da, znaš, kaže da sam se tamo dobio. Da, koronu. Tamo se nije nisam desilo. Dobio sam verovatno zato što se ja negde nisam pazio kako treba. A u stvari, izvini, da budemo potpuno jasni, ti si u sred korone, je li tako, u oktobru, išao da operiše želudačnu kilu. Pa tako je, da. Jer sam... već kažem ti, ja sam na nivou da baš mi je... Ne možeš da izdržiš više. Više ne mogu da izdržim. Sad, nažalost, i nisam operisao taj dan. Otkazana je zato što sam dobio temperaturu u noć. Otkazana je operacija, urađen PCR i pronađena me korona. Ja sam radio dan ranije, pre nego što sam došao u bolnicu, IgG i IgM test. Da bi legao u bolnicu, moraš da uradiš te testove. Bio sam negativan. Sve je bilo čisto. Bilo je to čisto, ali u principu PCR je nešto valjda koji ti bolje... Ne znam. A koliko temperaturu dobiješ? Kako se osjećaš to kad počinje? Prvu noć sam dobio baš visoku temperaturu. Imao sam preko 40 sigurno temperaturu, jer ja nisam se ni javljao kad je došao ujutru taj neko od medicinskog osoblja. Ja sam rekao, još meni tada bolje bilo, jer sam ja se pokrio, nisam nikog ni zvao. Pokrio sam se kao da se preznojim. Jer ja smatram da je nemam korona, ja nisam mislio uopšte je korona jer sam se testirao pre dva dana. Da, da, da. Neko neki grip me opalio sad i pokrio se kao da se... I meni sad bolje, u petu jutru mi je bolje, ja kažem, on ušao, ja rekao, mislim da sam imao noćas temperaturu. On kaže, pa što ni zvao, ja rekao, ne, ja preznojim se, ono mokro, sve od mene. On kaže, ajde da ti izmerim, i ja izmerim ono 39 sa 3. A ja mislim kao spala mi je temperatura. Stvarno. Tako da sam imao visoku. Pa ko zna šta je to bilo. Da, da, visoku. I čak mislim da je možda to i negde meni, sad ne bih da se pravim pametan mnogo, ali koristio jer se organizam negde sam izborio. I ja posle toga nisam imao uopšte više visoku temperaturu. Kad god je krenula temperatura da raste, otišla je do 37, 37 sa 5, 38 najviše, ali nikad nisam više uzimao ništa. Organizam se sam izborio i ispustio. Iz prve hiruške, kad su mi utvrdili koronu, procedura je da se iz bolnice ne možete kuće da idete, nego morate da idete u COVID bolnicu gde vas oni dalje tretiraju. Išao sam u Zvezdaru gde sam rekao da su mi isto sve tamo divno primili, usnimili pluća, videli da nemam ništa na plućima. U principu nisam... Osećao sam se dobro. Nisam izgubio ni onaj miris, ni ukus. To hoću te pitati. Čulo mirisa, ni čulo ukusa nisam izgubio. Nije me ništa bolelo. Znači, ono telo i sve kao da je lome kosti, ne? Ne. Srećom, kažem, hvala Bogu. Hvala Bogu, naravno. I bio sam otpušten iz Zvezdarske bolnice. Došao sam kući, žena moja već u tom momentu je isto počela da kašlje i ona je uradila taj dan kad sam ja došao, uradila PCR, uveče dobila da je i ona pozitivna i onda smo otvorili COVID ambulantu Okanovića kuću. Ovo je bolesni, jel, kod kuće? Da, i mi smo bili tu u prizemlju, klinci su nas pratili. Dve nedelje posle
kad sam ušao... Na sprat. Na sprat. To je atomska bomba, kao da je pala. Jer ja kad sam tek postao negativan, onda smo mi počeli da se... Oni su imali svoj anti-covid rov. Da, ja. Sve su napravili da se zaštite. Ludilo, jeste. Ove, e sad, da mi ispričaš kako je Željana, rekao si da je bila u bolnici, ona je malo teže podnela koronu nego ti, tvoja supruga. Tako je. Kako se njoj razvija ta simptomatologija? Ona gubi miris i ukus? Nije, isto nije izgubila ni miris, ni čulo mirisa, ni ukusa, ali je počela da kašlja. Ona je kašljala od prvog dana, suva nekako je kašljala. Od prvog dana. I nije imala ni temperaturu visoku. I ono što smo mi uradili kući, pošto sam ja nekako iz iskustva bolnice, pošto sam ležao u Zvezdari, kupili smo oksimetar. Ha, ono štipaljkicu. Štipaljkicu za merenje saturacije i za merenje kiselnika u krvi. A lepo ti kaži, vi ste ambulanta Okanović. Tako je, sve da ti kažem. Sve! Zato što ono što sam shvatio da je u principu koliko god da sad da li misliš ili jedno ili drugo, kad dobiješ to ne treba da se niko igra sa tim. Ako ti kažeš sad dobio si temperaturu, kažeš ja ću ležati kući, ja ću se sam lečiti. Ne. Ne, nikako, to je ono sigurna stvar. I kažem, može da se, ako je neko na kućnom lečenju, imaju ove laboratorije koje vade krv, dolaze kući, da izvadite krv, da se uzme CRP, LDH, to je da vidi da li imate neke upale. A kako su tebi bile te analize krvi? Pa bile su u startu taj, kako se zove, eritrociti su mi bili smanjeni. I CRP mi je bio povećan. Znači imao sam neku upalu. Je li dosta bio povećan? Ne, nije bio dosta. Bio je 15 nešto. Da, to nije drastično povećanje. Nije drastično, on ide i na 200 nešto. Tako je, kad je upala pluća. Tako je. Tako da, i onda mi se posla u toku tih 7 dana i smanjio, ispod 5. A kad meriš tom štipaljkicom, koliko je bila saturacija? Pa sve vreme je bila saturacija, 97, 98, to je i sve vreme. Tako da je, eto, to smo merili non stop svaki dan i brinu. Ima psihe, ono, radi psihe, pa se probudiš ujutru, pa kao, joj. I onda me zaboli ovde, ti si u stvari priklještio sam se nešto kad sam spavao, razumeš? Joj, odmah, ustaj i idem na snimanje. No da? Pa si imao strah? Jesam. Stvarno? Jesam, pa jesam. I odmah ustaj i idem na snimanje, odim s njim pluće, nema ništa. I tako da, tih prvih dana, prvih 7 dana, stvarno sam imao malo strah. Da će se razvijeti. Utiče na psihu. Koliko god da si negde, nisam sad ja nešto strašljiv mnogo, ali... utiče na psihu. A pretpostavlja se Željana psihički bolje borila, ali to ćeš mi sad reći. Hoću da te pitam, njoj se u stvari upala pluća razvija tek tamo negde posle desetak dana, dve nedelje. Ne tako nešto brzo, četvrti, peti dan. Tako je, da. 14. dan ona odlazi kod doktora na kontrolu kao posle 14 dana da vidi, može da uradi test i da kao da je izlečena. Da, ali i dalje kašljala. I dalje je kašljala. Ali ona ima tu pritisak neki? Pa malo je, kaže, malo je imala, ali ne mnogo. Ona samo kašalj taj ima. I uradili su je rengen pluća. I onda su nešto videli, ali nisu bili 100% sigurni. I onda su je na CT poslali. Skener? Tako je. I onda su utvrdili tu neku početak upale, ili malu upalu pluća, nekom donjem delu. Režnjivom. Ne znam već kako se... Onda su je rekli da mora da se hospitalizuje. Bila je u bolnici par dana. A kako ste se vi sve to vreme negovali kod kuće? Niste imali nikog da vam pritrči? Sad sve. Ovo ste bolesti. Da, pa negovali smo, veruj mi da mi je sad negdje, bilo nam je dosta lakše što smo zajedno. Pa sigurno, psihički. Tako je, što smo zajedno tu, jer ja sam kad sam došao, bio prva dva dana, kad sam došao kući, prva dva dana sam bio solo tu. Jer ne samo nešto da onesti ostavi dole, da klopam, opet je ona izolovana od dece, jer i ona, mislim, ludilo. Kako smo se, jer morali smo onda tri neke sektora da napravimo, gde sam ja odvojen, a ona je da bude odvojena od mene, a moraju deci, jer opet verovatno da ona ima, jer je počela da kašlje.
A treba da se jede, da se pije, da se funkcioniše. Pa da, ali sve može, mislim, kad se stvara organizacija, kad je frka, sve može. Kad je frka, ajde, Đuka. I onda, kad je ona došla u COVID ambulantu kod mene, Okanović. Bilo mi je, moram da priznam, mnogo lakše. Aha. Ne, da ne kažem da sam bio sreća što ješ dobila. Ne smiješ to da kažeš, to nikako ne smiješ da kažeš. Ali opet, kažem ti, nekako smo zajedno to onda puštali, gledali smo filmove, čitali, pričali i mene posle, ja posle 7-8 dana već više sam izgubio sve simptome i bio sam, bukvalno nisam imao 7 dana, zadnjih nisam imao ni jedan simptom. I bilo mi je super, svaki dan mi je sve bolje, osjećao sam se zdrav, ali nisam izlazio nigde, nisam, ležao sam u krevetu, ispoštovao sam tih 14 dana. Je li odmah bio PCR negativan posle tih 14 dana? Pa brzo, relativno brzo. Da, relativno brzo bio je negativan PCR i onda je posle Željana čekala svoje i onda nadali smo se da ona bude negativna, ali nije. I sad svi zdravi, pravi i dobro. Tako je. To najviše volim. Od ovako pozitivnog čoveka korona napravi negativno. Ne može. Ne može. Ja mislim da od tebe ništa ne može da napravi negativnog čoveka. Oki, mnogo ti hvala što si nam doneo sreću. Vidimo se u 200-toj. Vidimo se u 200-toj. Kad neka. Šta će tada bude? E, znaš, evo, kažem ti šta će da bude. Nećemo pričati o zdravstvenim problemima u 200-toj, pravimo tortu. Tortu, može. Eto, mogu zamisliti kako će ta torta biti. U sećanje na COVID. Da, i sećanje na COVID. U sećanje na COVID. Može tako. Mnogo ti hvala na svemu. Ostaj zdravo, poljubi svoju porodicu. Hvala također. I da oni ostanu zdravo i pravo i dobro. Vidimo se uskoro na vas. Hvala također, sve najbolje. Hvala ti još jednom. Ostanite sa nama, slede nam istine i zablude. Pre pandemije koronavirusa o respiratorima nismo znali gotovo ništa. Svetski problem doneo je svetsko interesovanje za njih. U neznanju i strahu na mrežama se o tim mašinama pisalo mnogo toga i tačnog i netačnog. U strahu se često donose pogrešni zaključci, zato je naša ideja da pravim informacijama strah razbijemo ili ga bar umanjimo. Sve zablude o respiratorima i koronavirusu pomoći će nam da razrešimo naš dragi gost, anesteziolog, profesor dr. Nebojša Lađević, direktor Centra za anesteziologiju i reanimatologiju Kliničkog centra Srbije. Profesore, dobro nam došli. Mnogo vam hvala što ste gost ove naše jubilarne 100. emisije koju, nažalost, ne možemo da proslavljamo kako bismo želili da je sve u redu. Izuzetno mi zadovoljstvo. Profesore, ideja je da razbijemo strah ovom našom pričom, ne da pravimo novi dodatni strah i strah od mašine zvane respirator, pa predlažem da počnemo da razjašnjavamo prvo zablude. Može? Može. Kaže, prva zabluda. Na respiratorima su za vreme pandemije koronavirusa uglavnom bili muškarci. Pa da, jeste zabluda. Ja moram da kažem, u martu mesecu kada je krenulo i mi smo iz Kliničkog centra Srbije dali veliki broj anestezijologa u sve kliničko-bolničke centre, ali evo započeli smo unutar Kliničkog centra Srbije sa, recimo, klinikom za infektivne i tropske bolesti gde su anestezijolozi ušli u jedinicu intenzivnog lečenja. I moram da vam kažem, u prvih tako par dana popunili smo jedinicu intenzivnog lečenja sve sa muškarcima. Međutim, kako je vreme odmicalo, taj broj zaraženih je počeo polako da se izjednačava. Jeste ostao u korist više obolelih muškaraca, ali nije to više toliko drastična razlika. Ja bih sad sa tačnim podatakom ko vam slagao, ali je 55-45 recimo posto u korist muškaraca. Ali prilično blizu. Ali prilično blizu, jeste. A šta kažete, ko je, da kažem, bolje podnosio respirator, ko se češće oporavlja, muškarci ili žene? Ali ima tu nekog zaključka? Pa isto je procentualno isto. Znate šta, to mnogo zavisi i od onih pratećih bolesti koje ima svaki od obolelih. Zatim, izuzetno, od čega je značajno ko se dobro oporavio? Od toga kada se javio na prvi pregled u bolnicu. To je mnogo važno. Ima li koji su se dobro osjećali prva dva, tri dana i rekli ovo će biti jedan običan grip? Jeste. Verovatno neće dalje. Verovali su sebe i svoje snage. Imamo tu i takvih i lekara i zdravstvenih radnika koji na kraju, kada dođu u podmakloj fazi,
jednostavno nekih poremećaja koje mi vidimo u laboratoriji, da je to već poodmaklo u promenama u organizmu, oni su nam bili najteži slučajevi. Koji je pacijent, da tako kažem, bio najmlađi na respiratoru, a koji je najstariji kog ste imali? Pa u zavisnosti od centra do centra, ali imali smo, recimo, evo i sad i ovih dana, na primjer, pacijenta koji je 92. godište, 94. godište. Tako mladi ljudi? Jeste, mladi ljudi do pacijenata koji su skoro 90 godina. Imali smo i pacijente od 88 koji su se dobro oporavili. Stvarno? Tako bez posledica? Bez posledica, da. Svaka čast, jako... mislim, za vas, a i za njih. Jeste. A onda, znate, čujete onaj neki nemilu vest kada kažu da je i mlad čovek izgubio bitku, ali pretpostavljam da je to sve zajedno jedno teško stanje koje se nije moglo izbeći. Pa najčešće opet je dosta se zakasnilo sa početkom terapije, kasno se jave u bolnicu, onda imaju propratna obolenja tipa gojaznosti, dijabeta, povišenog pritiska, arterijskog hipertenzije, nađe se tu podloga neka još... Koja komplikuje stvari. Koja komplikuje stvari. Nije to da neko je baš iz punog zdravlja na taj način za jedan dan se nešto iskomplikovalo. Obično se to je zapuštena jedna klinička slika, a plus u podluzi postoji određeno oboljenje. Oboljenje. Shvatili smo što prejaviti se na pregled, pa kada i počnu prvi simptomi, samo gubitak mirisa, opet treba konsultovati lekara. Hvala vam. Prelazimo na sledeću zabludu. Vrlo, vrlo je važna. Kada se pogoršaju analize, COVID pacijente je najbolje što pre priključiti na invazivni respirator. Međutim, pre tog invazivnog respiratora, baš ćemo sad pričati o tome, ima mnogo načina da se klinička slika poboljša. Je li tako, profesor? Jeste. Pa znate šta, nekada nemate vi ni šansu da priključite nešto postepeno. Upravo o ovome govorimo koliko pacijent kasno dođe sa izuzetno pogoršanim laboratorijskim analizama i vi vidite da je to teško stanje, onda se ide odmah u intubaciju i priključenje na ventilator, mehanički ventilator, ili kako se evo kod nas odomaćio taj izraz respirator. Međutim, naravno da postoje određeni stepeni primene kiseonika. Na onim blažim kliničkim slikama mi prvo primenimo najobičniji nazalni kiseonik ili preko maske ili one dve cevčice, što kažemo kao brkovi nazovemo. I kroz tu idu manji protoci kiseonika. To je kada je klinička slika blaža. Jeste, klinička slika je blaža, potrebne su manje koncentracije kiseonika i manji protok kiseonika. Tako da je to negde od 3-5 litara do maksimalno 15 litara u minuti kiseonika može da ide na te protokomere. Da neko prima 15 litara kiseonika u minuti, je li to već, kako da kažem, neka ozbiljnija klinička slika? Već kažete, tu je upala pluća već drastično. Pa već kada bi došla do 15, onda bi značilo da već polako dolazi do komplikacija. Ali kada je potrebno preko 15 litara da primi, mi onda primenjujemo drugu vrstu aparata i dalje je to neinvazivna. Samo što ti aparati proizvode protok i do 70-80 litara u minuti umesto ovih 3-5 ili 15. Tako da postoje ti high flow aparati. I to bi bila sledeća stepenica. Ukoliko mi uz pomoć toga ne možemo da postignemo dovoljnu koncentraciju kiseonika u krvi, mi prelazimo na sledeći stepen, a to je neinvazivna ventilacija uz pomoć maske. Aha. Tada se maska stavlja, to su specijalne maske, koje kada se priljube uz lice, one su praktično hermetički zatvorile taj deo lica i kroz njih se pušta sada određeni protok kiseonika, ali i uz određeni pritisak. Tako da sada uz pomoć protoka i pritiska mi povećavamo ubrizgavanje kiseonika praktično u pluća, tako je. I to zovemo neinvazivna mehanička ventilacija. Znači, od običnog protoka kiseonika preko high flowa došli smo do neinvazivne ventilacije. I na kraju, kada i to ne uspeva, mi moramo da intubiramo pacijenta, jer onda postoje na mehaničkom ventilatoru još određeni parametri koji mi možemo povećati,
prilagoditi, što ne možemo pri neinvazivnoj ventilaciji i tada intubiramo pacijenta i tek u krajnjem stepenu stavljamo na potpunu mehaničku ventilaciju. Govorit ćemo i o tome, ali pre svega toga vi pratite neke analize, dakle gledate neke skenere, snimke skenera i tako dalje. Mi smo sad mnogo slušali o tom, recimo, o tim krvnim analizama i o tim skener nalazima. Pa kažu, skoruje se, recimo, skener od 1 do 25, 25 je najgore stanje, 1 je neko minimalno stanje, ali šta vi kažete, kada vidite taj neki broj skorovanja to na skeneru, koji vama broj ukazuje na to da već čovek mora na respirator? Da li je to 25, a sve pre 25 može da se toleriši i ovim neinvazivnim respiratorima? Pa tu moramo da izvršimo jednu kombinaciju samog tog nalaza na skeneru i tog broja koji vi kažete i laboratorijskih analize. Ukoliko postoje samo promene na plućima na skeneru, pa kažemo neko je 12/25, možda će se on zadovoljiti samo sa običnim kiseonikom ili nešto malo većim protokom, ima pneumoniju, ali ćemo rešiti taj način. Ali ako on ima toliki skor i u laboratorijskim analizama postoje značajne promene, pre svega skok CRP-a, LDH, feritina, D-dimera, znači tih markera koji smo mi sada pronašli i spoznali da to skače u samoj... A izvinite, koliko skoči? Duplo, četvorostruko, petostruko? Što više skoči, to je... Gore. To je gore, tako je. Sve od ovih parametara? Sve od ovih parametara. Jeste, CRP, D-dimer i naravno pratimo interleukin 6. Kada su ti zapaljenski faktori izuzetno visoki i skor još uvijek nije toliko visok, mi možemo očekivati u narednim danima progresiju bolesti, znači pogoršanje bolesti. Bez obzira što neko odlično se osjeća još uvijek, mi znamo da će on sad polako da tako kažemo, da se kvari kroz kliničku sliku. I mi to i očekujemo. Vidjet ćemo sutradan, preksutra i naše, da svojim lekovima pokušamo da ga u dan, dva zaustavimo to pogoršanje, da ga onda držimo jedno vreme u tom nivou i da onda ide u poboljšanje. A koliko vam znači sad, kada pričamo o respiratorima, ta saturacija, ona štipaljkica koja meri koncentraciju kiseonika u krvi? Koja je to broj koji vama takođe, koja vas alarmira i uznemiri, što kažu, pa se spremate na neki loši scenarij? Pa vidite, sve što je već ispod 95, znači da se nešto dešava, 95% saturacije. Mi naravno tolerišemo i da ode i niže, 93, 92, ali svakako ispod 92 već je nešto značajnije. Ne daj Bože da idemo još niže ispod toga, apsolutno mora se uključiti kiseonik. Profesore, pre nego što pređemo na sledeću zabludu, volela bih samo da nam kažete, u stvari posavetujete sve one koji će možda otići u privatnu laboratoriju, raditi neke analize krvi pre nego što se jave u COVID ambulantu da bi bili pripremljeni. Šta bi trebalo da prate i traže pored, recimo, CRP i osnovne krvne slike? Pa iz osnovne krvne slike je potrebno vidjeti takozvanu leukocitarnu formulu, da se vidi broj limfocita. Je li on pada? On pada. Znači, to je jedina vrednost koja ovde kod COVID-a pada, to je broj limfocita. Pored toga, znači sve ostale vrednosti kao što su laktat dehidrogenaza ili LDH, zatim CRP, D-dimer, feritin, oni rastu. I ako to raste, to je znak da se nešto loše događa. Tako je. I sad nemaju sve laboratorije mogućnost da se uradi interleukin 6, ali ukoliko je CRP visok, može se onda tražiti i interleukin 6 i onda se vidi i značajno povećanje interleukina 6. Naravno, svo to povećanje ne znači da će doći do izuzetno komplikovane slike ukoliko se to zadrži na određenom nivou, obično 2 pa čak i 3 puta većih vrednosti. Ali od normalnih. Ali ukoliko to pređe i ode na 5, 6 pa i 10 puta, to znači da će sigurno doći do nekih komplikacija. Do veoma velike komplikacije. Jeste. Padaju limfociti, raste feritin, raste CRP, raste D-dimer i raste LDH višestruko. I interleukin. Interleukin rastu višestruko. Jeste. Hvala na svim ovim vrlo, vrlo korisnim informacijama i savjetima. Prelazimo na sledeću zabludu. Kaže, respirator trajno oštećuje pluća. Apsolutno ne oštećuje pluća. Znate šta, niko nije na respiratoru, niko nije dospeo do respiratora ili, kako mi kažemo, ventilatora. Znači, niko nije dospeo, a da mu pluća nisu oštećena već.
Znači, on ima već oštećena pluća, bilo zbog bolesti COVID-a ili pre ovoga COVID-a imate septična stanja, druga stanja koja su prate obolenja pluća. Tako da respirator, odnosno ventilator, ne oštećuje pluća, nego jednostavno je zadnja mera u spašavanju života pacijenta koji već ima oštećena pluća. Profesore, koliko je neko od pacijenata bio najduže na respiratoru? Da kažete, a oporavio se posle njega? Pa mi imamo, recimo, pacijenata 45 dana, 50 dana koji su bili na respiratoru i da su se oporavili. Je li tako? Dakle, i da je bilo uspešno? Jeste. E, to je ono najlepša vest i najlepša scenarija. Tako je, i zadovoljstvo za celu ekipu. Sad moram da vas pitam nešto što nema veze sa ovom tezom, ali pošto ste svakodnevno na klinici i viđate pacijente, znate kada kažu virus je oslabio, da li je virus stvarno oslabio i da li se on menja ili su ti simptomi i ono što vidite na odeljenjima potpuno isto kao i na početku pandemije? Pa, po meni apsolutno nije oslabio, sve je identično. Tako da sad ne znam na osnovu čega bi neko rekao da je oslabio virus, zato što mi, ako imamo sada i više mladih sa komplikacijama, ne možemo da kažemo da je oslabio. A opet ne možemo da kažemo ni da je se pojačao, zato što je više ljudi zaraženo, jer jednostavno više ljudi fluktuira u populaciji. Sada mi ne možemo ispratiti u potpunosti sve kontakte ko je sa kim bio. Moramo ići sa pretpostavkom da je svako potencijalno pozitivan i zarazan. I zato svako masku na lice i to je jedno od najboljih zaštita. Od marta meseca govorim kako je maska naša vakcina, jer ne znam kako bi se drugačije zaštitili osim da sprečimo da virus prodre u naš respiratorni trakt. Dobro, da se ne zavaravamo da su to neki blaži simptomi. Ne. Hvala što ste nam razrešili i ovu zabludu i prelazimo na istine, takođe je vrlo važno da ih objasnimo. I evo prva istina kaže, stalnim promenama položaja pri ležanju može se poboljšati ventilacija pluća. I mi smo zaista s vremena na vreme čuli tu priču da pacijenti u bolnicama sve vreme ih okreću, čak i kad su na kiseoniku, pa na stranu, pa na stomak, pa na drugu stranu itd. E sad nas možda gledaju i ljudi koji su zaraženi COVID-om, a leče se kod kuće. Da li to važi za sve? Da li to okretanje pomaže plućima kakva god da je klinička slika i kakva god da je situacija pacijenta? Pa pomaže, definitivno pomaže. To je jedna od, ovako možda i novina u ventilaciji uopšte, da smo videli da promena položaja, pa čak i potrbušni položaj gde leže na stomaku pacijenti značajno poboljšava funkciju pluća pri spontanom disanju, ali i pri disanju kada se koristi i mehanička ventilacija, bilo invazivna ili neinvazivna ventilacija. Nekada možete zateći pacijenta ili jednostavno okretanjem pacijenta možemo doći do toga da on zauzme vrlo neobičan položaj, nekako na bok sa rukom prebačenom preko i da je to možda najbolji položaj u kome njemu saturacija skoči sa 90 na 96%. Samo ako se vrati, njemu se opet spadne i onda ga teramo da leži non stop na tom boku. Jer to sve zavisi kako se infekcija kroz pluće proširila, koji deo je zahvatila, tako da mi onda oslobađajući pritiska taj deo pluća dovodimo do bolje razmene gasova između alveola u kojima je vazduh i krvi koje ide oko alveola. Kažu da nekada prvi simptom pre tog gubitka čula mirisa, koji se takođe vrlo često pominje kao prvi simptom, da se javi baš jak bol u leđima kao prvi simptom. Da li, profesore, znate da ste čuli za sve ovo vreme da se pored tog bola u leđima bol može javiti na nekom drugom mestu kao prvi simptom korone? Ne kažem da ne može i to da bude, ali nije to specifičan simptom u svakom slučaju. Mnogi navode glavobolju, recimo, punoću u glavi, u nosu. Kao migrenska glavobolja ili... Pa jeste, kao recimo osjećaju punoću u nosu, sinusima, pritisak, ne mogu da spavaju, nesanicu. I sve to mogu biti neki predznaci ili aure da će se nešto desiti. Čak i da nema temperature. Čak i da nema temperature, jeste. Ali, kažem, nije to potpuno karakteristično, onda bi svaku glavobolju, a znate, bol u donjem delu leđa je jedan od najprostranjenijih bolova, onda došli bi dosta brzo u konfuziju da li je to korona ili nije.
svaki drugi čovjek to ima. Tako je, zato vas ovo i pitam. Ali treba pratiti opšte stanje. Temperaturu, opšte stanje, onda ta pojava malaksalosti, temperature i gubitka mirisa i ukusa, to jeste nešto što smo vidjeli da je kod velikog procenta pacijenata postoji kao simptom. Ne mora kod svih, ali ovo je značajno kad izostane, možemo apsolutno već pomisliti na koronavirus. Na koronavirus. Eto, sad je neka nova priča takođe izašla kako metalni ukus u ustima takođe jedan od simptoma, da. Jel tako? Jedan od simptoma? Može da bude? Može, da, apsolutno. Prelazimo na sledeću istinu da vidimo šta ona kaže. Kaže, pacijent koji je priključen na invazivni respirator treba da bude sediran, to jest uspavan. I to je ona poslednja terapijska linija, dakle invazivni respirator. Kada kažemo da je sediran, to jest uspavan, to znači da on nije svestan, jel tako, dok je priključen na respirator. Jesam u pravu? Jeste, u pravu ste. Ne boli, to jeste neprijatno i zbog toga mi pacijenta uspavamo, sediramo. To je kao kada se samo daju mnogo veće količine ovih sedativa, što ceo naš narod koristi inače sedative, samo što su to u mnogo većim količinama intravenski, tako da mi držimo uspavanog pacijenta. To nije što se kaže u narodu, sad je on u komi, ne, to je daleko od kome, to je samo jedna... Dubok san. Dubok san, apsolutno kontrolisana sedacija, ali dajemo i analgeziju, jer vrlo je to, pa mi nazivamo analgosedacija, jer vrlo je to neprijatno. Uspavati i obezboliti, je li tako? Tako je, uspavati i obezboliti. Profesore, kakva je sada situacija? Ranije smo slušali da 50% pacijenata na respiratoru premine, da 50% preživi. Da li se taj broj, svi se nadamo da će ipak ići u korist onih koji prežive respirator? Da li je to sad na bolje ili je ipak 50-50? Pa od prilike tu se drži, da. To je neki prosek i ako tako posmatramo za ovu bolest za najteže pacijente, to je, da kažemo, dobar rezultat našeg lečenja, jer je tako i u svetu, da ne kažem da smo mi bolji, ali smo negde u tom proseku. Znate kako, mi možemo opet da merimo uspeh lečenja na respiratoru kod pacijenata koji su se ranije javili i kasnije koji su se javili. Ukoliko se mnogo kasno jave i ukoliko dođu u poodmakloj fazi bolesti, onda je uspeh naš svega možda 10%, znate. Onda je 90% premine. Ali ukoliko se na vreme dođe, pa se i dođe u fazu postepenog pogoršanja, ali smo mi ipak uhvatili bolest na vreme, onda mi imamo korist, veliku, veliku korist od mehaničke ventilacije. I pretpostavljamo da je onda procenat onih koji se oporavi mnogo veći. Oporave, tako je, mnogo veći. E pa nadam se da će tako biti sve češće. Ponovo se vraćamo na početak, na vreme se javiti. Da, ništa ne zanemerivati. Hvala vam mnogo na informacijama. Prelazimo na sledeću istinu. Kaže, što je neko duže na respiratoru, veće su šanse da se dese komplikacije. Mi smo čuli tu čuvenu priču da je komplikacija neke bakterijske nove infekcije moguća, ali šta pored te bakterijske infekcije još može da se zakomplikuje kada je neko već na respiratoru? Pa znači što najčešće je to upravo ta, kako mi kažemo, superinfekcija, odnosno jedna nadodata infekcija na ovu virusnu infekciju. Koja je već slabi organizam. Jeste, to ništa nije novo za koronavirus. To je vezano za svaku mehaničku ventilaciju koja je postojala i ranije. Tako je. I mi moramo na nju obratiti pažnju. I zbog toga mi radimo protekciju sa antibioticima. Ali to uspe, izvinite, u većem broju slučajeva, da antibiotici zaštite pacijenta? Apsolutno, apsolutno. I mi zato i koristimo antibiotike. Inače, mi antibiotike nemamo od koristi zato što je ovo virus. Mi ne delujemo na virus antibiotikom, mi preveniramo, vršimo prevenciju ovih bakterijskih superinfekcija koje će se nadodati i nakalemiti na već oštećeno plućno tkivo. A kod koga se očekuju komplikacije? Sad pretpostavljam da posle ovoliko meseci već i primećujete ko su pacijenti koji su imali komplikacije, koji su oni koji su lakše prošli kroz tu fazu respiratora. Pa znate šta, svi oni koji su imali već prethodno obolenje pluća, da li su to bila neka hronična obstruktivna bolest pluća, astma, emfizem, neko ko već ima neko profesionalno obolenje pluća, neko ko je imao bronhijektazije, bulozna pluća ili spontane pneumotorakse ranije. Znači uopšte neko
gde mu je tačka najmanjeg otpora u organizmu inače pluća bila, mi možemo očekivati i samu komplikaciju. Hvala na informacijama. Sledi nam jedna lepa, da tako kažem, istina. Kaže, pacijenta je moguće odvojiti od respiratora onda kada se pluća oporave. Ali pre nego što nam objasnite koji je to moment, molim vas da nam kažete kakva je to atmosfera u jedinicama intenzivne negije, na odeljenjima, kada dođe do toga da pacijent koji je bio težak, koji je imao tešku kliničku sliku, da se on oporavi. Kako to sve izgleda? Pa moram da vam kažem, s obzirom da su tu emocije izuzetno jake i kada imate pacijenta, ma i da je kratko bio na ventilatoru, ali posebno kada je posle dugotrajne borbe on odvojen od ventilatora, to je oduševljenje celog tima. To slavlje. Da, ovo. Bravo. Da. Imamo i dosta slika sa pacijentima i naši timovi još i iz marta meseca. Neke smo i ranije i pokazivali i objavljivali gde su pacijenti sa podignutim rukama. Pa posle kad prošetaju, pa se žele da se slikaju s nama onako u skafanderima. Novi rođendan im je. Apsolutno, da. E sad da se vratimo na priču o tome kako se pacijent odvaja od respiratora, da li se to dešava postepeno, kako vi njega budite, da li ga stavite na onu masku čuvenu s kiseonikom prvo, pa onda ili odjednom sad on može da diše? Da, nema čarobnog štapića. Jednostavno kako je postepeno i dolazio i povećavale su se intenzitet mehaničke ventilacije, tako mi se i vraćamo postepeno unazad. Setila sam se još jedne zablude koja je tako kružila mrežama, koja ima veze sa oštećenjem pluća, a bila je priča kako te visoke koncentracije kiseonika u stvari oštećuju pluća. Je li to tačno? Pa vidite, kada bismo mi sad ovako disali nepotrebno tu količinu kiseonika, 100% kiseonik, apsolutno oštećuje i pluća i celokupni organizam. Ali mi moramo da znamo da pacijent koji ima oštećena pluća sa koronavirusom, on ne dobija tu količinu u krvotok. Znači, nama je potrebno da mu isporučimo 80 ili 100% kiseonika u pluća, a u krv će preći samo ona količina koju je nama potrebna da smo mi zadovoljni sa tim procentom. Znači, nije da mi sada njega bespotrebno sa 100% kiseonikom ventiliramo. Mi čim vidimo da je dovoljan parcijalni pritisak kiseonika u krvi, da je on dostigao normalnu vrednost, mi odmah probamo da smanjimo sa 100% na 90%, 80% i gledamo šta se dešava. Ako se on održava na dobrom nivou, mi ćemo dalje smanjivati. U jednom trenutku smanjimo toliko da ovamo se pogorša stanje u krvi, mi moramo to da vratimo. I jednostavno tu balansiramo. Tako da mi nećemo dovesti ni do kakvog oštećenja pluća. Apsolutno, mi bez toga on neće preživeti. Toliko je sve bilo korisno, toliko je sve bilo važno i zanimljivo. Hvala vam što ste nam bili u ovoj 100. jubilarnoj emisiji i molim vas da se dogovorimo, da se sledeći put vidimo kada ova situacija prođe i da zaista prođe ova zdravstvena kriza, pa da proslavimo. Ja se nadam da hoću. Da proslavimo adekvatno. Da. Hvala vam mnogo, profesor. Hvala vama na pozivu. I čuvajte se svi. I hvala što se borite za sve pacijente. Nadam se da ćete imati snage i hrabrosti da ovo izguramo do kraja. Sigurno. Vidimo se ponovo. Hvala vam. Vi ostanite sa nama, sledi nam priča o vitaminu D. Gotovo svakodnevno mesecima slušamo o dobrom uticaju vitamina D na imunitet i zdravlje. Znamo da se on u telu stvara pod uticajem sunca, ali možemo ga uneti i hranom. Koje namirnice sadrže vitamin D, otkriće nam nutricionista Jovana Srejić-Verluga. Jovana, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Jovana, mi znamo da se laboratorijskim analizama, dakle kada se izvadi krv, može ustanoviti nivo vitamina D u nečijem organizmu. Ali na koje te rezultate vi kao nutricionista reagujete i kažete ovo je deficit i ovo mora da se rešava?
Idealno bi bilo da dobijete vrednost 75 ili preko nanomola po litru, to znači da ste uneli dovoljno. Neke vrednosti između 30 i 75 nam govore da ste vi u deficitu, a zaista ćemo smatrati da postoji ozbiljna avitaminoza ako je vrednost ispod 30. Pričat ćemo i o suplementima, ali koja je optimalna količina vitamina D koju svako od nas svakodnevno treba da unese? Koje su to mere? Za decu da kažemo 400 internacionalnih jedinica na dan, a za odrasle između 400 i 800. Internacionalnih jedinica. Dakle, zavisi za starije osobe, preko 70. godine života se savjetuje tih 800 internacionalnih jedinica. Povećana potreba i kod trudnice i dojilja. I recimo, ako postoji neki zdravstveni problem, naravno, ako se uoči deficit, onda idemo na te veće unose. Da li mi jednom normalnom, balansiranom ishranom možemo svakodnevno da unesemo tih 400 ili 800 jedinica hrane? Pa, pošto je za odrasle, najčešće između 600 i 800 tih internacionalnih prilično teško. Pričat ćemo koliko ima vitamina u pojedinim namirnicama, pa ćete vi sabrati, ali ako svaki dan bukvalno na jelovniku nemamo ribu severnih, hladnih mora, puno omega-3, masnoće i vitamina D, teško. Teško, što znači da je, kako stoje stvari, suplementacija izgleda obavezna koliko god se dobro hranili. Tako, pogotovo u zimskim mesecima. U zimskim mesecima. Dobro, sad je vreme koronavirusa kada se vitamin D pominje i kao lek i kao preventiva i važno je da obradimo ovu temu, ali evo da pogledamo koje to namirnice sadrže vitamin D u nekoj količini. Namirnice bogate vitaminom D su losos, tunjevina, sardine, haringe, riblje ulje, jaja, AD mleko, to je mleko na kome piše da je dodat vitamin D, divlje pečurke i obogaćene žitarice koje takođe ne sadrže prirodno taj vitamin D, već se obogaćuju kao ovo mleko. Sada od svih ovih namirnica, koja zapravo najviše od ovih ima vitamina D? I koliko treba dnevno da je pojedemo, da kažemo, evo, unili smo šta je potrebno? Pa upravo najidealnije je na prvo mesto losos. I ako bismo nabavili losos koji je ulovljen iz divljih voda, dakle koji nije gajen na farmama, 120 grama bi nam bilo dovoljno da unesemo potrebnu količinu vitamina D. Međutim, najčešće je na tržištu dostupan losos koji nije taj divlje uhvaćen, nego upravo iz nekih ribljaka ili farmi ribe. I u tom slučaju nam treba tri puta, znači 350-360 grama da bismo uneli između 600 i 800 internacionalnih jedinica. Složit ćemo se, niko ne može da pojede toliko ribe. Da, to je prevelika porcija, da. E sad, postoji još jedna namirnica koja sadrži vitamin D, a koja nije, da tako kažem, riba, a to su jaja, je li tako? U stvari žumance. Tako je. U žumancetu se takođe nalazi vitamin D, ali koliko bismo mi sad tih žumanaca trebalo da pojedemo da bismo uneli dovoljne količine? Trebalo bi da pojedemo 16 žumanaca na dan da bismo uneli. To možda bokseri rade ujutro, je li, za doručak u kajgeni? Da, vrlo teško, da. Ali dobro, nije ni preporučljivo toliko jaja. Da, svakako jedno do dva jaja je neka granica koja nutricionisti preporučuju na dnevnom nivou, znači ne bismo mogli da se oslonimo na jaje kao izvore vitamina D. Kao izvor vitamina D. E sad da prokomentarišemo riblje ulje. Kako njega da uzimamo? Da li se on uzima kao suplement u kašičici ujutru ili kada ga treba uzimati? Riblje ulje je generalno dobro da iskombinujemo sa nekom hranom. E sad pitanje je kako ćemo ukuse da uklopimo, ali možda ako pravimo neku riblju paštetu ili već neki obrok, neku salatu na bazi ribe ili neki rižoto na bazi ribe, pa onda eto tu možda možemo da dodamo i to riblje ulje. Jer svakako ćemo spominjati s čim je dobro da iskombinujemo vitamin D da bi se apsorbovao, tako da samo za sebe nije idealno za apsorpciju. Samo riblje ulje, je li tako? Tako je. Ali ako neko recimo reši da uzima riblje ulje kao neku vrstu suplementacije, koliko dnevno ti kašičica i kada treba da ih uzme? Naprimjer, dve supene kašike bi bile dovoljne za onih 800 internacionalnih jedinica i bilo bi idealno posle glavnog obroka, sad nekim je to ručak, nekim je večera, posle glavnog dobro izbalansiranog obroka, što znači to je obrok koji podrazumeva pola tanjira povrće, jedna četvrtina neke proteine i jedna četvrtina kvalitetne žitarice. E sad, pišu ovde i divlje pečurke. Ovo nisu divlje pečurke, ovo su šampinjoni. Sada nam kažete i objasnite, da li ove pečurke imaju vitamin D
Ako ove nemaju, koji imaju? Dakle, divlje pečurke su važne zato što su one izložene sunčevim zracima i u stvari tim UV zracima koji, kao što u našoj koži su odgovorni za nastanak vitamina D, tako i u pečurkama su neophodni UV zraci za stvaranje vitamina D. Tako da nam trebaju ili divlje pečurke ili proizvođači koji eventualno koriste ultravioletne lampe da bi svoje pečurke obogatili vitaminom D. Uvek kada se neka namirnica obogaćuje, što znači da prirodno ne sadrži taj vitamin ili mineral, nego se veštački dodaje, na samoj deklaraciji mora da bude istaknuto da je dodato, šta je dodato i u kojoj količini. Dakle, ne možemo reći sva mleka, ni kravlja, ni biljna, ni sve žitarice, to moramo da potražimo na deklaraciji tačno. Jovana, sada kada govorimo o suplementima, vreme je dakle da se suplementi uključe bez obzira na ishranu kada je vitamin D u krvi manji od 75. E sad nas naučite, kako da odaberemo suplement? Koliko tih internacionalnih jedinica treba da sadrži taj suplement da bi zadovoljio naše potrebe? Da prvo krenemo od toga da se u suplementima nalazi različit oblik vitamina D, pa najčešće ili D2 ili D3 i da je bolje da odaberemo D3 jer se on više apsorbuje. I sad odmah da kažemo da se D2 dobija iz biljnih izvora, pa će njega da odaberu vegetarijanci i vegani, a D3 se dobija iz namirnica animalnog porekla. Dakle, riba, jaja. Tako je. Tako da sad za vegetarijanci i vegane, ako se odluče već za D2, moraju da računaju da će im biti potrebna veća doza, ali ako unosite sve grupe namirnica, onda eto, odaberite ipak D3. Dobro. I sada postoje opet i različite forme. Nešto što je idealno su neke uljane kapsule. I čak kombinacija vitamina D i laktoze je dobra, to se dobro apsorbuje. A neke druge varijante, na primjer, gde je nosač celuloze ili skrob, se mnogo slabije apsorbuju. Što znači, ako uzimate suplementa, ne znate kako je vezan, da li unutra već ima ulja, to znači da ne bi bilo loše uzeti uz kašičicu ulja ili uz neki orašasti plod, lešnik, orah, ili tako? Tako je. Čak su rađene istraživanja na temu koje to masnoće će sad najbolje da doprinesu apsorpciji. Ispostavilo se su to mononezasićene, konkretno masline, maslinovo ulje, kikiriki, bademi, lešnici i čak semenke, bundeve ili susama. Aha, to može da se grije. To su neke idealne kombinacije za maksimalnu apsorpciju vitamina D. E sad, kao što je ovo dobro, da li postoji nešto što, recimo, sprečava apsorpciju vitamina D? Da vi nešto sad jedete što dodatno usporava apsorpciju tog vitamina? Pa, na primjer, moramo da budemo svesni da svi ljudi koji imaju bilo kakav problem sa crevima imaju vrlo slabu apsorpciju i vitamina D. Znači, ako imamo celijakiju, ako imamo Hronovu bolest, ako imamo sindrom iritabilnih creva, tu će apsorpcija biti vrlo slaba. I zdrava creva su nam nešto što je mnogo važno, tako da probiotici nam osiguravaju zdravlje creva i digestivnog trakta, pa je to neka preporuka. I, na primjer, zeolit i aktivni ugalj imaju mnogo korisnih svojstava, zašto ih primenjujemo, ali, nažalost, oni mogu da apsorbuju i korisne stvari, zbog toga, u ovom slučaju, vitamin D. Tako da zeolit i ugalj nećemo kombinovati sa suplementima, jer će se deo, nažalost, izbaciti iz naših creva umjesto da se apsorbuje. Što znači da kada je u procesu detoksikacije uključen taj zeolit ili eventualno aktivni ugalj, da će on pokupiti i ovaj vitamin D i da, iako ga unosimo, neće tako završiti tamo gde treba. Tako je. A šta kažete za, to nismo odgovorili, mislim da je vrlo važno, kada kupujemo suplement, koliko to internacionalnih jedinica treba da piše ako smo rekli da hranom treba da unesemo, ne znam, od 600 do 800, šta znači to za suplement? Da li onda taj suplement treba da ima preko 800 internacionalnih jedinica ili ne? Neka opšta preporuka, na primjer Mayo klinike, je da unosimo oko 2000 internacionalnih jedinica na dan. Ja bih rekla da je to ok za onu populaciju koja je dobio rezultat između 30 i 75 kada provere u krvi. A za slučaj da je vrednost ispod 30, onda čak i do 4000 internacionalnih jedinica na dan se savjetuje. Jovana, hvala vam mnogo na ovoj korisnoj priči, na ovim korisnim savjetima. Hvala što ste se sa nama družili u ovoj jubilarnoj 100. emisiji. Želimo vam dobro zdravlje, lep porođaj. Hvala. I da se sačuvate od korone. Hvala i ja vama isto. Tako je, pa se vidimo svakako, Bože zdravlje, ponovo. Naravno. A mi se približavamo kraju našeg današnjeg jubilarnog druženja. Ovo je samo deo ekipe RTS Ordinacije koja se svake nedelje trudi da emisija koju volite bude takva kakva jeste. Svi mi, kamermani, montažeri, organizatori, tonci, kolege iz sektora kostima i šminke, producenti, scenografi, dekorateri,
kolege iz grafike, vozači, reditelji, pomoćnici, sekretari režije, videomikseri, kolege iz tehnike i rasvete i svi drugi, a na kraju i ja kao autor, zahvaljujemo vam na poverenju svih ovih godina. Trudit ćemo se da ga i u buduće opravdamo i budemo tu za vas sa pravim i korisnim informacijama o zdravlju. Hvala što ste sa nama obeležili naš mali veliki jubilej i nadamo se da ćemo sledeći dočekati ponovo zajedno i u zdravlju, a naravno i u mnogo boljoj zdravstvenoj situaciji. Ekipa RTS Ordinacije vam želi sve najbolje i naravno podsjećamo vas da se čuvate i budete odgovorni, jer zdravlje se čuva dok ga imamo. Svako dobro do novog druženja.